Salašu Crnobarskom je prvog dana nove školske godine svečano otvoren rekonstruisan objekat izdvojenog odeljenja osnovne škole Laza K. Lazarević, a tim povodom upriličena je zajednička poseta ministarke za brigu o porodici i demografiju Milice Đurđević-Stamenkovski i ministarke državne uprave i lokalne samouprave Jelene Žarić-Kovačević. Ministarke su sa zamenikom predsjednika opštine Teodorom Teodorovićem i direktorkom škole Draganom Kojić najpre presekle crvenu vrpcu na ulasku u zgradu, a potom sa predstavnicima opštinskog rukovodstva obišle obnovljene učionice, među kojima je sada i prostor u kome će boraviti mališani predškolskog uzrasta. Energija sa njihove strane i kad imaš ti nekog ko traži, ko ima ideju, ti moraš da pratiš, ne možeš da... A da imaš statiče koji sedi i sad, znaš, treba da ga vučeš za ruka da nešto uradi, ali jedna i druga direktorica... Znači vi lovite njega, da. Lovi nas. Da, to je. Ništa tako ćemo... Ja ću se sve žadu. Znači, na jako visokom nivou, eto, ja sam jako ponosna. Ne, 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 Živjeti milina. Reče stari pesnik, ovaj sa čelo, crkva, škola.
škola, tuča, mnogo lepo selo. U toj staroj školi, ispod starog krova, i ja sam se školovao, a sad je korona. To je dobrih ljudi, mnogo dobro delo, a nam ova škola krasi celo selo. Malo đače skače, veselo je ono, čeka škola da krene i da čuje zvon. Opet pesnik kaže, nemoj da vas čudi, iz ovakve škole izaći će ljudi. Hvala. I onda radi na rešavanju njihovih problema ili radi na tome da dobiju, da dobiju novu školu i novi deo u koji će biti smešteni, smeštena deca koja su predškolskog uzrasta. Zaista jesmo danas imali jako kvalitetan sastanak i sa predsednikom opštine i sa opštinskim rukovodstvom i razgovarali smo o nekim budućim projektima. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave je tu da podrži dobre ideje, da podrži kvalitetne ideje, ali pre svega da podrži ono što će građanima doneti benefite i konkretno u, u lokalnoj zajednici u kojoj se mi danas nalazimo. Tako da sam sasvim sigurna da će sa današnjeg sastanka proizaći zaista dobri projekti i nadam se da ćemo moje koleginice i ja moći i sledeće godine i narednih godina da se evo nađemo ovde za prvi dan škole, da podelimo sa vama dobre utiske, ali i da se pohvalimo nekim novim projektima. Ja vama, deco, želim da
porastete u dobre ljude, da ne rastete mnogo brzo, da iskoristite svoje detinjstvo maksimalno koliko možete, da budete dobri prijatelji jedni drugima, da čuvate jedni druge, da najviše sad za početak čuvate đake prvake kojima je ovo veliki korak u jedan novi životni period, a roditeljima želim da vam svaki dan i svaki odlazak u školu kao današnji bude srećan. U ove krajeve sam dolazila sa velikom ljubavlju još od detinjstva. I zato današnji moment doživljavam vrlo lično. Jer ne dozvoljavamo da nam se ugase pitoma Mačvanska sela. Jedno selo ima zagarantovanu budućnost ako ima crkvu, ako ima ambulantu i ako ima školu. Prema onome što smo videli ovde u Crnobarskom salašu, ovo selo će opstati u vremenu pred nama. Ponos je svih vas koji ste u ovom kraju što se baš ovde rodio, živeo, pisao i stvarao pripovedač srpskog sela, znameniti Janko Veselinović. Janko je bio inspirisan tom seoskom dušom i zato je na nama zadatak da pomognemo i obnovu, i izgradnju, i rekonstrukciju svih škola u našim selima širom Srbije. Mi smo učeni da je učiteljica svetinja i da je škola od ovog dana za vas, đake prvake, najvažnije mesto gde boravite. Da nam bude što više kolevki u Bogatiću, da nam bude što više dečijih osmeha, da ovde živi i razvija se opština sa tako lepim imenom i naravno svaki put kad dođemo da imamo što više đaka prvaka. Ja sam jedan od učenika ove škole i pored direktora i učiteljice najbolje znam kako je ova škola izgledala i koliko je bilo potrebe za rekonstrukciju ovog objekta. I mi se danas i ovde nalazimo iz dva razloga. Da otvorimo i otvorili smo ovaj rekonstruisan objekat, a drugi razlog je da smo otvorili poludnevni boravak za naše mališane, za decu od 3 do 5 godina. To je veoma bitna stvar za nas, veoma bitna stvar za našu opštinu i veoma bitna stvar za naše selo. Kao što znamo da Vlada Republike Srbije sa svojim resornim ministarstvima mnogo novca ulaže u rekonstrukciju škola, rekonstrukciju vrtića, u izgradnju novih objekata za našu decu. Danas je dokaz sam da danas imamo u Salošu Crnobarskom dva ministra koja su nas posetila. To je dokaz da imamo izuzetno dobru saradnju sa Vladom Republike Srbije. I danas smo imali jedan konstruktivan razgovor gde smo predočili neke naše probleme opštinske uprave. Predložili smo neke projekte koji su veoma bitni za našu opštinu i u zajedničkoj saradnji ćemo se truditi da u narednom periodu, a iskreno mislim da ćemo uspeti kad se svi zajedno skupimo i složimo, da ćemo uspeti da te neke ciljeve i te neke projekte o kojima smo danas razgovarali uspemo i da realizujemo. I nakon te priče bih poželeo ministrima samo da sledeće godine prvi dan škole dočekamo ponovo u opštini Bogatić i da svi zajedno otvorimo neki od novih objekata o kojima su danas sa ovaj pričali. Meni je preostalo nešto drugo, samo svima da vam se zahvalim i da dečici poželim srećan prvi dan škole. Hvala. Naša škola danas posebno sija jer je tokom leta potpuno preuređena i sada je to jedan sasvim nov i savremen objekat kojim ćemo se ponositi i koji će dodatno motivisati sve naše učenike i njihove učitelje na još bolji rad i još bolje rezultate svog rada. Veliku zahvalnost za ovu investiciju izražavam i iskazujem opštini Bogatić, pre svega predsedniku opštine Bogatić, zameniku predsednika i njihovim saradnicima. Oni su imali dovoljno razumevanja za naše potrebe i ceo ovaj projekat opština Bogatić je samostalno finansirala. Dragi učenici, srećan vam početak nove školske godine. A vi, đaci prvaci, imate posebnu i toplu dobrodošlicu od svih nas u školi.
Škola je vaša druga kuća i mesto gde ćete steći nova znanja i nova poznanstva. Želim vam puno petica, iskrenog drugarstva i radosti u školi. Srećno vam bilo! I bukvar. Bukvar. To je omiljeno. Bukvar je najvažniji. Jelena. Bravo. Ko je sledeći? Ajde. Ajmo. Ide. Nije Adam. Nije teško. Dobro. Devetoro đaka prvaka u Salašu Crnobarskom dobilo je od dveju ministarki Rančeve i besplatne udžbenike, a isto je uručeno i direktorima ostalih osnovnih škola u našoj opštini. Ja sam Sonja Teodorović, učiteljica i radim u školi u Salašu Crnobarskom. Zašto je važno ovo što se danas desilo u Salašu? Pa nama je veoma važno što se u našem selu otvorila
renovirala škola, tako da će deca imati bolje uslove za rad, a još važnije nam što se u preškolskoj ustanovi otvorilo još jedno odeljenje za decu od 3 do 5 godina, poludnevni boravak. Unapređenjem uslova mladi roditelji će se češće odlučivati da ostanu na selu, da žive, rade i vaspitavaju svoju decu. Verujem da ćemo zajedničkim snagama učiniti sve da u svim selima opštine Bogatić uradimo nešto novo, a pre svega namenjeno i populacionoj politici i pronatalitetnim merama i očuvanju porodice, jer nema zdrave nacije bez zdrave porodice. Iskoristit ću priliku da obradujem meštane jednog od najvećih sela u čitavoj Srbiji, pa i u Mačvi, u pitanju su Badovinci. Upoznati smo sa njihovim potrebama da se prošire vrtićki kapaciteti. Upoznati smo sa njihovim potrebama da se prioritetno skrate i ukinu prosto liste čekanja za decu koja čekaju upis u obdanište. I predsednik opštine zajedno sa ostalim članovima rukovodstva lokalne samouprave informisao nas je o svemu onome što je neophodno kako bismo zajedničkim snagama otvorili vrata i novih vrtićkih ustanova u Badovincima. Radit ćemo na tome i verujem da ćemo vrlo brzo pronaći rešenje kako bismo pomogli da i roditelji i deca imaju što udobniji i što lakše život i funkcionisanje u ovom mačvanskom selu. Mi smo danas imali zaista kvalitetan sastanak sa predsednikom opštine i sa njegovim saradnicima i razgovarali smo o mogućnostima na koji način Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave može da pomogne opštini i uopšte lokalnoj zajednici u kojoj se danas nalazimo. I osim načelnog nekog dogovora za buduće, u budućnosti otvaranje jedinstvenog upravnog mesta, mi smo govorili o nekim konkretnim projektima sa kojima će se oni javiti Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, jer mi imamo dva načina na koje možemo da pomognemo s finansijskim sredstvima ovoj opštini. Jedan način je taj javni poziv koji imamo svake godine i gde se lokalne samouprave javljaju sa predlozima projekata koji su njima najpotrebniji na teritoriji njihove opštine, odnosno lokalne zajednice, a drugi način je naša saradnja sa Evropskom investicionom bankom, odnosno kreditiranje od strane Evropske investicione banke u kojoj možemo da uđemo sa konkretnim projektom koji će nam opština predložiti. Tako da smo danas da deci poželimo da budu dobri ljudi, ali i da preuzmemo obavezu na sebe, da i mi budemo dobri ljudi, da vratimo lokalnim zajednicama sve ono što su nam dale kako bi neki budući uzrasti i naraštaj mogli da krenu ovaj krupnijim koracima nego što su naši.